Evo vidimo Vukašin i ja da se spremamo za skok, 2. septembar 2017. godina, sportski aerodrom Lisić i Jarak, dobro mi došao. Hvala, bolje vas naši. Da pozdravimo nekoga pred skok. Pozdravljamo sve, sve pozdravljamo koji gledaju. Važi. Kaži mi iščekivanja. Iščekivanja, najluđi provod u životu, to sigurno očekujem. Obećavam. Obećavam. Tandem skok Beograd obećava dobar, dobar provod. Zato smo. I što, vidimo se ovdje? Vidimo se. Ćao. Ćao. Fenomenalno, vrhunski osjećaj. Ponovit ćemo ovo sigurno. Pa ćemo. U nekom trenutku. Šta će da poručiš ljudima što ovo nisu probali? Obavezno da probaju. Bez daljeg razmišljanja i odlaganja, ovo svako ko hoće da osjeti da je živ mora da proba. Vukašin i Darko, 2. septembra 2017. godine, aerodrom Lisić i Jarak, tandem skok Beograd. Pozdrav, drugari, čao. Živjeli, čao.